Ja sam Marijana Milošević iz Vezičeva ovde kod Petrovca na Mlavi. Živim u Innsbrucku od februara ove godine i od marta sam član udruženja Spoj. Šta vam znači što ste u udruženju i na koji način doprinosite radu istog? Pa mislim da je veoma bitno to što se pored druženja obraća pažnja i na druge stvari kao što su na primjer humanitarni rad, pomaganje ugroženima širom Srbije i naročito to što se neguje srpska kultura, običaj i učimo o istoriji Srbije. Šta biste poručili mladima koji jesu u inostranstvu, a Spoj ima članovi i u Srbiji? Pa mislim da je bitno da održimo srpski duh i da se držimo zajedno, ali i da nešto pored druženja i naučimo. Jeste li zadovoljni kako se ti ciljevi koje ste spomenuli realizuju i da li se realizuju u Spoji? Da, veoma sam zadovoljna. Ja sam već ranije čula za udruženje i tačno kako sam to zamišljala, tako i funkcioniše. Znači, kako se predstavlja, potpuno se i tako. Moje ime je Milica Radojević i iz Vezičeva sam, a u Innsbrucku sam u Austriji. Učlanila sam se ovom udruženju pre otprilike godinu dana. Najviše mi se sviđa to što imamo razne akcije, prisustvujemo raznim manifestacijama, imamo svoje štandove, prodajemo naše stvari i volim da učestvujem, da ulažem svoje vreme i svoj trud u te akcije, jer mi je veoma drago što takvo udruženje postoji u Innsbrucku. Šta ponosite kao najlepše uspomene iz ovih godinu dana rada? Najviše se ponosim tome što sam učestvovala u mnogobrojnim akcijama i imam razne iskustva i veoma mi je drago zbog toga. Da li zahteva dosta vremena članstvo u organizaciji? Pa, da, dosta mog slobodnog vremena ulažem u akcije Spoja, ali radim to rado. U sljedećem periodu bit ćete aktivni? Naravno, naravno. Volim da učestvujem u tim akcijama i rado ću nastaviti tako u budućnosti.